Pokazali smo da se zaista možemo nositi sa rivalima u prvoj ligi. Propustili smo priliku da u Beogradu osvojimo 3 boda protiv Sinđelića. Evo, ako tako uslovno mogu da kažem, da idemo na popravni ispit protiv Žarkova, je li tako? Tako je. Ali popravni nije, mislim da nije vreme za popravni, to tamo u augustu ide, ali... Imali smo 4 kola iza nas, imali smo situaciju da smo, eto, u svim negde utakmicama bili tu negde, da li ravnopravni, da li malo bolje, ali sigurno nismo bili gori od ovih protivnika s kojim smo igrali. Imamo jednu bodovnu situaciju za koju bi ja rekao da u odnosu na to što smo prikazali nije zadovoljavajuće, ali tako je kako je. Imamo gostovanje koje je sigurno teško. Kao što smo rekli već par puta, ovde svaka utakmica u rangu takmičenja je teška i neizvesna i nigde se ne može ni u našoj ni u ovim drugim predvideti neki ishod. Idemo kod ekipe koja je bodovno ispred nas, koja ima godinu dana igranja u ovoj ligi i ekipe koja je za 4 kola primila samo 1 gol iz penala. To negde dovoljno govori o njima, odnosno u momentu kako oni igraju i kako funkcionišu, sigurno predvođeni Kirovskim, koji je bez sumnje najbolji golman u ovoj ligi, što evidentno govori to da nije primio gol iz igre još. I normalno i nekim stvarima koji su igračima koji su ispred njega, ne samo njegovom zaslugom, naravno. Ekipa koja je izmenjena u odnosu na taj prošli deo prvenstva, ali sigurno da je kvalitetna, to pokazuje pobeda u Zemunu. Ali mi imamo pre svega obavezu da damo najbolje od sebe, da odigramo najbolje što možemo. I ako bude tako, onda sam siguran da imamo šta da kažemo na toj utakmici i da imamo šta da donesemo. S obzirom da reč zaista o jakom rivalu, da li posebnu taktiku, poseban pristup igri pripremate ili idete da se nadigravate? Mislim, pa ideja uvek mora da bude jasna, mislim da ekipa mora da igra da pobedi. Sad koliko će to, eto, videli ste koliko se to u fudbalu nikad ne zna, i tu kad smo igrali poslednje kolo. Ali ideja je uvek jasna i taktika je takva. Sad, šta će doneti utakmice, da li će protivnik u nekim delovima biti dominantni i bolji, da li ćemo mi biti, mislim, milion stvari, to niko ne može taj dan da predvidi. I mi idemo samo sa namerom da pre svega da se nadigravamo, da probamo, da damo najbolje od sebe, kažem, i ako bude tako, mislim da možemo nešto napravimo. Pristup utakmici mora da bude bolji nego što je bio Sinđelić, u smislu da se mora videti više želje, agresivnosti, neke samouverenosti pre svega kod pojedinaca, da iz te utakmice može nešto se donese. Znači, da ne bude da smo samo čisti akteri, nego da jedno jasno idemo s nekim stavom da želimo da dobijemo utakmicu i kad što više igrača bude imalo takav stav u kontinuitetu, onda će biti bolje. Kako je stanje u ekipi sa zdravstvenog aspekta? Pa samo ovaj Kostas Galadis, kako on je povređen, evo, od ove utakmice sa Zlatiborom, on neće biti u konkurenciji, ostali su tu. Da li možemo računati na nove igrače koji su sa nama ovde već u nedeljnom meču? Možemo, Edu je već debitovao protiv Sinđelića, pa je sad dobio jedno poluvreme protiv Zlatibora. Sigurno će dobiti prostor i prek sutra tamo u nedelju u Žarkovu, a Ovusu Benpahon je sad steko pravo da igra, ići će s nama. Koliko će minutažu dobiti, vidjet ćemo, zavisi vjerojatno i od zbivanja na terenu, ali po nekoj moje viziji mislim da će debitovati, sad kažem. Koliko će to biti i šta će biti, to ćemo vidjeti. Spremni su obojice, to je najvažnije, zdravi su, rade, pa nadamo se da će doneti, i ne samo u nedelju, nego generalno da će nam doneti jedan kvalitet više.